od stare pasove do Beograda. Kako ovo pere Batmana uhvatilo? Svaki dan. To je nešto o čemu ja nisam do sad govorila. I evo nas ljudi, moja ekipa je došla kod mene, Boja Jova, Bojan, moja Denji, moj mođa Andreja, tu je Ivan Pavić, zvani Mali, jesam. Danas smo odlučili, pošto smo trebali da snimamo jedan ozbiljan spot, a onda nam je vreme loše, onda smo odlučili da radimo neki kao beauty spot, gde se neće videti toliko vreme, a gde će se videti moja lepota, što bi rekao Andreja, prirodna lepota. I Daniela se evo već ljuti što ne stavljamo klipse. Stavite. Radit ćemo promenu. Da, Daniela je već počela da priča o promenama, a Andrej i ja smo u fazonu, ovo ćemo snimiti za sat i po. Tako da vidjet ćemo šta će biti na kraju, možda čak i stavimo neke klipse kasnije, a u pozadini možete da vidite Anđela kako nam sređuje dekoraciju i mislim da će nam ovo biti jako lep spotić. Zato što žurimo da uradimo nešto dobro za 23. aprile, vi znam novu pesmu i da to bude lepo, mislim. A svi znamo što je pravi 23. aprila. Da, a loše je vreme pa je jako teško sad napraviti neko ludilo, pa mi ćemo se potruditi da budemo lepi i zanimljivi. Ajde, ćao, vidimo se ponovo. Beauty spot. Za novu pesmu. Ćao ljudi, danas snimamo za Seku neki novi spotić, beauty spot za novu pesmu. Radujem se tome zato što mislim da je ovo prvi put da ja nešto snimam konkretno za njene pesme, a mislim radimo već 13 godina, tako da mislim da će ovo biti pun pogodak. Pesma je super, lagana je, nije baš balada, ali opet nešto netipično za nju, ali ispričaj je stvarno, stvarno sjajno. Vreme nam je jako čudno, a opet s druge strane mislim da će biti pun pogodak, tako da stay tuned i vidimo se uskoro. Je li jako ovo pere Batmana uhvatilo? Svaki dan po više puta u tom dana. Zašto? Potrošio je sapuna, mislim što mi nismo za godinu dana na pranje ruke. Znači kupa figurice, šta? Kupa, znači strašno. Batmana po ceo dan, znači kad god ne znaš šta da radi, idem da kupim igračku. Znači poplavno da pravi. Celu kupu, barbiku, barbici, kosu. Kada ti ne pričam koliko puta ga presvučam, jer mu rukavi dobro ne znači. On kao zavrne, on gurne ruku dobro. To je nešto novo. Dečko. Tate, gde si bio da sad u mom životu? Pogledajte. Što je lepo. Reći nešto šokantno za vlog. Koliko tebi treba od stare pasove do Beograda? A pa veliko treba 15 minuta. Ne, ne, ne. Pored njega ja sam nikad jača i on je moje sunce kada su vrima. Onda volim bez mere za tebe. A hoćeš u bazenu da završim? Ovo je slow. Simeno je slow, da. Danas kuva naš Taja. Je li tako, Jaki? Da. Šta nam kuva Taja? Ti rekao? Kuva nam paprike. Nije paprike, vidiš šta s tobom sve ima. A šta je ovo ovde? Hobotnica. Hobotnica ispod sača. Wow. Dobar dan. Dobar dan, ljubavi. Kako si, ljubavi? Si raspoložen za kuvanje? Bogu hvala. Pa dobro. Jesam. E, danas ćete da vidite šta spremaš, ajde ti priča, da se ja ne mešam. Prvobitno je bio plan da spremimo sač napolju, zbog vremenskih, da kažem, neprilika, sačekao snijeg
Sad se više otopio. Da. Hteli smo napolje prema sat, pa smo se odlučili, onda sam došao na ideju da tu kući spremim. Neće to biti klasičan sač kao ovaj što je u prirodi, ali koristit ćemo se svim namirnicama i ovom posudom da to bude što verodostojnije. Dobro. Sad spremamo hobotnicu. Dobro. Hobotnicu. I ovo povrće, papir. Kako se sprema? Kako spremaš ti hobotnicu? Šta moraš? Prvo se mora se otkuva, da se pošto je zamrznuta bila, nisam uzao svežu, nego je zamrznuta. Ali generalno mora se prokuva prvo hobotnicu. Da se prokuva, da se omekša, tako je. Da. Onda stavljamo u sač sa povrćem, jel? Sa povrćem, da. Šta ima tu od povrća? Crvena paprika, kečurke, ima šampinjoni, bukovača. Bravo. Će biti malo ljuto? Da, ima biti paprika, ima krompir, ima šargarepa. Kako se pravi u principu to? Ono što ide u sač. Dobro. Jaki, jel se tebi sviđa ovaj recept što tata priča? Da. Sviđa ti se? E, voće kuva. To je povrć. Pa vidjet ćemo šta će biti povrć. Na kraju. Da. Šta si rekao za sač? On mora da odgori kao da se... Da, odgori, da se izgori. Da se namaže uljem ili sa mašću. Uljem ili mašću i onda to da se postepeno zagreva. Da. I da bi bio, da kažem, spreman za... Spreman za pripremu hrane. To je... Dobro, ajde, ćemo sad... A, ovdje sam ja napravila pogaču. E, ovo je čuveni hilandarski hleb sa maslinama. Malo ulja. I vidjet ćete kasnije kako to izgleda. Origana dosta. Šta sad radimo? Evo sad ređujem polako ovaj da ću na... Vidim kako to izgleda, samo na rukice. Šako ovaj... Tuna stek. Na tuna stek stavio sam ovaj... hobotnicu. Dobro, šta je ovo? Med i ovaj dižon sam pomešao i napravio sos i koji će premažem ovaj ribu i hobotnicu. Dobro, dižon je ljut vas da ne te prejete, jel? Neće. To, da. Aha, u to. Evo. Do. I trebalo bi mi malo emuli. I? Gotovo. To, sad to. Ajde. Poređamo. Koliko će to sada bude? Pa neki dva sata. Dva sata, na koliko stepeni? Pa, prvo ću 190-200 i onda prikaj 220 i onda da smanjim opet na... Ne može da se zatvori do kraja koliko si nagura, ali to će malo da splasi. Bravo. Ajde, možemo se. Bravo. Koji izgled je ovo? Dobro izgled. Zadovoljno. Hoće, vi treba budete zadovoljni. Ali, mamio! I evo ga hilandarski hleb. Naženog i crnog brašna, malo i keljdinog, sa maslinama. Evo ga tajni ručak. Hobotnica. I tuna stek u sanču. Šta radimo danas, Ivane? Danas fotkamo naslovnu stranu za story. Vaskrš je tema. I fotkamo se svi, valjda ću uspjeti da skupim porodicu, Veljko ne podnosi fotkanje. Jovan spava, Jakov se igra, ja tek treba da počnem sa šminkam. Ekipa, svi su došli, pogledajte na šta ličim. Do malo pre sam mesila hleb i napravila kapamu od spanaća. Otaž, odlična sam. Valjda će se biti kako treba, vidjet ćemo danas, mislim da ćemo uspjeti da se sredimo. Onda se vidimo sređeni. Napolju je kiša i svu dekoraciju morali smo premjestiti u kuću.
Jao, kako je sve čarobno. Kaži mi, koji je ukus ove torte? Rafaelo. Našminkala kod Bojana, sredila sam frizuru i sada idem u studio da slikamo nešto lepo. A to nešto lepo je nešto o čemu ja nisam do sad govorila, jer sam htjela da bude iznenađenje i da izađe na moj rođendan 23. aprila. A to je Seka Kids kolekcija. Dakle, Seka Kids porodica polako se, što bi rekli, širi pored YouTube kanala i dečijih pesama, sada ćemo imati Seka Kids kolekciju. A ono što je zanimljivo i specifično jeste da kolekcija nije samo za decu, da je i za mame i tate, dakle i za odrasle, pored toga što će moći dečaci i devojčice da imaju iste trenerke, one su dakle isti modeli, oversize, unisex, i mislim da će se dopasti širokim narodnim masama, tačnije mamama i tatama. I mnogo su lepe i vidjet ćete fotografije, video snimke u narednom od nekih video snimaka, ali jedva čekam da to pogledate. Jer sam sigurna da je preslatko i da je zanimljivo. I sada ćemo se fotografisati Veljko i ja i naši dečaci. Biće onako baš lepe odlične fotke. Vidimo se u studiju. Ćao ljudi, evo nas u studiju, spremamo se za fotkanje kolekcije Seka Kids. Vidite malo radimo atmosferu. Evo ga i fotograf. Prezgodni ovaj fotograf. Slučajno da se on slučajno vidi na snimku i na fotke da nije zgodan. Dođi da se kamajte. Jovan je super, Jovan je baš dobar. Imamo četiri boje, svaka boja ima po 5-6 kombinacija, biciklističke majice, šorcevi, trenerke, duksevi i tako dalje. Haos je, ali bit će super, vidjet ću. Ti, šta si radio? Udalio. Bravo! Došli smo kući, završili smo današnje snimanje kolekcije Seka Kids i vidjet ćete uskoro i fotografije, video i video snimke. Uživajte kao i mi. Ćao!